nemoj da mi prilaziš, nemoj da mi dolaziš. Ja se tebe čak i ne plašim, nego mi je sad krivo što mi pretiš. Krivo ti? Da, što mi ti pretiš, osoba za koju sam se ja ovde zalagao i govorio da si pametan, da si dobar, da imaš čistu energiju, čistu dušu i ja sam ubeđen da ti to jesi. Ali ti mene uopšte ne kapiraš i ti mene pogrešno doživljavaš i ti na neke moje normalne stvari reaguješ burno i bezobrazno. Ti misliš da su normalne stvari, meni te stvari nisu normalne, ne znam da li ti shvataš to. Meni te stvari nisu normalne, to što radiš. Meni nije normalno da neko izviče se na mene i da ode. Ja to nisam navikao u životu. Da neko toliko... Šta hoćeš posle vikanja da uradi? Pogledaj tvoje reakcije, tvoje pokrete. Kakve su moje reakcije? Pa, prenaglašene. Preagresivno. Otišao si u kuću, rekao sam ti laku noć, vratio si se. Zato što sam potrešen. Potrešen si? Da. Nemoj da jedeš gola, nemoj da se praviš, nemoj da se foliraš tim tvojim forama. Nemoj da se smejaš, majmune. Izađi odavde, čovjek je legao da spava. Ali ti se jedini deraš ovde. Izađi, čovjek je legao da spava. Nikola, kako ne shvataš da ti ne želim ništa loše? Čovjek je legao, to ćeš da dokažeš time što mi nećeš prilaziti, nećeš me gađati, nećeš me provocirati, nećeš me pljuvati i nećeš da radiš takve loše stvari i da me pratiš. Tako da, evo, 37 narednih dana me prati, ja ću ti pružiti ruku na dan finala i to je to. Evo, sad sve ću ti oprostiti, samo me od sad pa nadalje iskuliraj... Ne volim ultimatijume i uslove, što ti ne bi plašao normalno? U smislu, nošalantno, casual. Razumeš? Ne želim ti stvarno ništa loše. I ovo što se desilo, ispalo, eto, tako kako ispalo, velik nesporazum se desio između nas dvoje. Nema potrebe da to sve tako doživljavaš. Ništa nije strašno toliko kako ti misliš da jeste i kako ispada. Ti si se preopteretio sa stvarima koje su ljudi ovde pričali o tebi, o meni. Pa preopteretio liče, bili smo okej, razbio sam i sa mnom zajedno s Borom. Sam te ja terao na to. Sam bio okej prema tebi. Ja sam imam samo ispričao da imaš ključ i zaključenu hranu. Jesam ja bio okej prema tebi. Jesi, ali on je već krenuo sam. Veruj mi. Šta hoćeš da nema reakcija na ništa? Ne, on je već krenuo sam da to uradi. A ja sam onda zbog celokupne one situacije izrevoltiran i rekao da mi je dosadilo primirje, bla, bla, bla. Pa stani, gde ćeš sad? Nema šta više ti kažem, ti izađeš napolje, pusti me da spavam. Hoću da izađem napolje i ostavit ću te da spavaš. Znači, samo se smiri. Ostavi me na miru, ostavi me na miru. Ne diram te, Nikola, ponašao se kao lud. Otišao si u kuću i vratio si se, alo? Zato što sam se potresao zbog tih pretnji koje si nukio. Nema da si jedeš ko ti nije se pretio u ovoj kući i... Niko mi nije pretio. Pa bili su te, alo, prebijali su te. To je bilo u drugom realitiju, to je bilo isfolirano. I neću da se raspravljam o tome. Ko ti polomio noge? Polomio mi nogu u gastos. Ti si bio dobar, a tako? Da, normalan sam bio. Normalan si bio. Konkurencija. E, blago ljudima koji tebe tako normalno gledaju, koji tebe tako normalno gotivaju. Šta, ti braniš na drogirano krme svilanjačko što mi je slomio nogu? Ma ja vidim što ti radiš, ljudi. Šta radim? I tako dalje. I ti bi mi slomio nogu, šta? Ne bi. Ja sam ubeđen da ti jednostavno ne možeš iz ove situacije da vidiš neki drugi izlaz, nego jednostavno koristiš tu fizičku... Bilo sam izlaz, bio sam okej, s tobom sam bio normalan, došao si i namjerno mi provociraš i namjerno se traži moja... Onda tu nešto nije štimalo. Što nije štimalo? Ja sam ti rekao malo pre. Što ti je normalan lik? Što si imao potrebu da mi razbijaš sad u zboru? Ali nisam ja, nisam ni ušao u pub, nisam ni potencirao. To si Filip koji je rekao, Ivi da me masira, zato što hoćeš da imam problem s drugim. Filip je sam krenuo. Nemoj da lažeš, otišao si ti. U stvari, to sam radio ispred tebe, sam rekao. Ti si bio tu, gađali ste onim kamenjem, ja sam to rekao ispred tebe. A posle smo sedeli, Filip je rekao, ajmo do puba. I onda smo prošli. Izađi napolje, niko te neće biti, samo izađi napolje. Svakako planiram da izađem napolje i ja da legnem da spavam. Znači, samo sam šokiran tvojim ponašanjem sada. Mojim ponašanjem si šokiran? Da. A ti si normalan lik, ili tako? Pa jel vidiš da sam ja smiren? Onda dopusti narodu da tebi kaže si ja normalan, si ja ne normalan. Eto, toliko. Da mu li ti izađe napolje? Pa tebi je stiglo pitanje da li se član Mense gađa balegom. Tako je. Zato što sam ja član Mense, ti nisi. Ja sam član Nase. Tako je. Samo sam ne eksponiran time. E, onda se ponosiš da si što si član Nase, a gađaš se govori. Nemam potrebu, ja sam to ostavio kao svoju prošlost i poslovni projekat ili ti ugovori za sebe. Lepo spave, ajde. Lako noć. Lako noć. Primir je? Nemam, koji primir je, bre? Pa ne želim rat. Hoćeš da sklopimo primir je? Izađi bre odavde, bre.
A što ne želiš primirje? Ti želiš tenzije. Ja sam rekao da ti je dosadno primirje, jer on mi je mi sanduk. Sam bio s tobom okej. Sam tražio problem s tobom. Koji bre primirje, zajebavaš se ovde sa mnom, izađe napolje bre. Ne zajebavam se. Izađi napolje, lepo kažem. Evo što krećeš, ponoš. Izađi napolje, pusti me da spavam. Čekaj, da li je moguće da ti agresivno ovako ponašaš prema meni? Izađi napolje, lepo ti kažem, izađi napolje, pusti me da spavam. Ja svakako planiram da izađem napolje. Nemoj da me teraš, nije ovo tvoj pub. Sad on mene tera da idem da pravim sranje. Ne, nikakvo sranje, samo lepo se ponašaj. Izađi napolje. Ti nećeš primirje. Ti hoćeš da se svađam. Imao sam primirje s tobom, plemeno mi praviš sranje da imam reakcije. Izađi napolje, neću nikako primirje s tobom da imam bre. Imao sam s tobom primjere, praviš mi ovdje sranje i cene. Ja ne znam šta da radim sa ovim Nikolom Morozovićem, on meni preti u superfinalnoj noći, ja se osjećam ugroženo, on meni preti u realitiju, on je agresivan. Znači, mene mora neko da zaštiti od momenta kad budem napustio ovaj imaginarium, ja se plašim da će mi zbosti nečim, plašim se da će mi ugroziti i to mi je slično. Čekaj, a zašto se ponašaš svoje vreme ovako i nećeš da sklopimo primirje, pošto imamo još 30 nešto dana da provedemo najnormalnije? Ali imao sam primirje s tobom, namjerno si to prekršio. Dobro što si izreči toliko. Jel ti meni veruješ? Ja mislim da ti meni veruješ. Kad ja kažem da ja nisam imao nameru da on to uradi. On je sam preuzeo inicijativu. I sedeo si, gledao si, smejao si i nisi reagovao. Samo sam sedeo i pio kafu. Ne moram gore što izađem. Sedeo sam i pio sam kafu. Stavi me na miru da spavam, budit ću te kunem ti se. A što mi ne veruješ? Ja sad ti kažem, sad neću spavati, neću spavati na ti. Nemoj da mi pretiš, pokušam ti objasnim. Ne, ne daš mi da spavam, neću spavati na ti. Hoću da idem da spavam i ja. Nikola, slušaj, ne glupiraj se, stani, lezi, spavaj. Idem ja da spavam. Samo... Smiri se. Smiri se, alo. Alo, nemoj ja praviš te scene. Nemoj ja praviš te scene, sutra je rođendan velikog šefa. Nikola. Alo. Nikola, smiri se, molim te. Znači, uopšte ne želim da ti ne dam da spavaš i to mi slično. Samo sam želeo da raspravimo konflikt i tenziju između mene i tebe. Nema konflikta, matori. Pa postoji konflikt. Pogledaj tvoju reakciju. Molim te. Ajde, tu sam. Ajde, molim te. Evo,